Dobar dan. Bog vam pomogao. Izvolite. Daćete nam 3 od dinaripa. Vadaš on, ko ti kuvat, sad si našao se šte kuš jelati. Ne, ti nemoj da psuješ u crkvi. Oposli, Bože, ne znam šta radim. Izvinite, molim vas, daćete nam 3 od 5 dinara. Gospodje, dajte nam 4 od 15 dinara, jednu za kengu pokojnog ćata, znam da ima 60 kinti, evo. Hvala. Brate, ne pravi Bog razlike među svećama. Pa vidiš da pravi, brate, što bi bilo dinar od 5, od 10? Okej. Danas si na nas jadni i bedni. Znam da si zauzeto. Pogledaj nas danas, pa ne moraš više nikad. Pomiluj našeg daće, bata Kengua, da izdrži večeras na golu ističa. Bate, Bože... Nemoš. Izvini. Ako se danas obogati, nećemo zaboraviti crku, Silomahija, Ivoride. Evo, kod teba, otići ćemo u London i reći Kenguru da pola svojih prihoda da onima kojima je to najpotrebnije. Ajmo, brate. Eto. 200 i kusur. Evo, kako si jadan, braco. Čekaš neviđenu ribu s 200 dinara u džepu. Ti si najjadniji jadnik od svih jadnika u najjadnijoj zemlji. A ti si, mama. Ma nije se javljao, kako da se javlja kad ima utakmicu? Ja sam kenguru pustio prve rukavice. Ja, golmanski prve. Braco, kad bi postojala merna jedinica za jad, nosila bi tvoje ime. Polanski! Slađana! Ne, slađana, te najseljački ima svih najseljačkih imena na ovom svetu. Ali zato, Iris. I? Kako kući? Dobro je, svi su dobro, hvala Bogu, eto. Gledaj, tebi bi bilo bolje da nađeš neki posao, nego da gubiš vreme po tim radionicama. A? Što jes, jes. Nego, imam jedan predlog. Ajde, ja ću lijepo da se pomolim za tog vašeg kengura, a vas dvojice zatražite posao. Je li to u redu? U redu je. A treba i za ovom. Molim? Pa bitno je da pobede i Istvići i Loma. Najbitanke jedne, ajde, ajde. Ajde. Ćao. Iris, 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 kako to zvuči, čoveč. Ali najbolje svemu što će braca obljubiti tu istu Iris. Obljubit će je nežno, ali snažno. Da, to više nije onaj braca koji je sebe proglasio za jadnika. Ne, ovo je novi braca, lepi braca, uspešni braca, preuspešni braca, super seks simbol. Braca, kralj žene. Dobar dan. Dobar dan. 2 od 7. Dečko, baci cigaretu. Izvinite. Evo, ime tačno. Jebote, Alak se uvek bacim dalje od tebe. Brate, nije poenta u daljini, nego u šaranju. Jebali vas, klima, uleđaj. Dan, gospodo. O, zdravo. Nešto me, deco. Kako ste? Nije loše, Miša, nije loše. I gledamo, tekamo zajedno. Pa dogovorili smo. Dobro, dobro. Deski mi, jesi javio Kengu, samo mi kažete. Javljao se, javljao. Zamisli, uželeo se sarmu. Nikad sarmu taj nije jao. Kako da mu spakujem sarmu? A, jel neko će nositi danas kačket kako da vanje? Obećao mi je da će da nosi kačket. Ti sad ti rekao, samo jeste moj vas, gospođa Vardar, samo moj vas. Kad ga danas zvao, samo je pitao iskreno. Je pitao za nas dvojicu danas. E, samo se za tebe raspituje. Jeli, sine,
Jel pušiš onu travu još uvek? No jo, gospodine, šta vam je? Beš tebe! No, Mišo, pa ti Englezi uopšte hleb ne jedu. Ja ne znam uopšte šta te narod jede. Pofiti u ibu, gospođa Vado! Brate, najveće zadovoljstvo u životu mi je šoranje. Volio bih da popijem 100 gajbi piva i da šoram 7 dana bez prestanka. Majke. Gde je ovaj kreten, ne mogu da verujem da ćete me ispali. Braco! E, čao, majstre! A! Gde si? Gde si mi donao? Šta je to? Šta je šulja? Kinto? Brate, si mi donao kinto? Ovo je za tebe, čoveč. Včera si izlaziš sa manekikom, ne s nekom klošarkom iz kraja. Supre, brate, meni treba kinto, jebote, šta ti je? A probaj, žaberijana, bre, nemoj da si klošar, bre. Gde ste, Raja? Ćao, care. Vidi ga ove. Mislim, došao ko izbjeglica, kao sad će vapno završio smeće. Znaš što ovo liči, sve, znaš što on liči? Što on bolje od mene? Ćao, braco. Ćao. Stavi mi ovo na crtu i daj mi 5 ćevapa u letnjima. Danas. Sumpore. Brate. Ti mi nisi donao kinto. Nisam. Šta radim ja s ovim? Pa imaš prvo bioskop, pa posle praznu gajbu, pa dovoljno ti je. Nije dovoljno, bre, sumpore, čovječe, znaš ti kako je to riba jebote? Znam! Pa znaš tuke, brate! Ej, ona sija! Pa vodi u mrak da ti sija, bre. Ej, izvini, izvini, čovječe, izvini. Sad čekam 5 minuta, okej. Na Luka, brate, vidiš, stijem za tebe. Merač za pritisak, bre. Kakava? Pa krvni, bre. Godine, salo, stres. Kapiraš? Šta će ti lova ako zdravlje izgubiš? Ja sam ovo zemlju izgubio, boli me kurac za pritisak. Nego imaš ti kako pičku da mi izmeri ovaj donji pritisak, to malo, a? Sviš, nema si vulgaran, ja sam ozbiljan trgovac. Ti, a? I ti. Pa ko je jebe, brate, šta? Imaš šulju, imaš šarm, tvoje osjećam to, brate, razumeš? A? Gde ste, momci? Ćao, Cikile. E, hvala ti. Vidio. Daj mi jednu pljeskajicu i Coca-Cola. Šta je to? To je merač za pritisak. Šta će mi ti? Što sam gledao pornica sa meračem za pritisak. Ne možeš da veruješ. Ej! E, Pita je bila u šemi s Brad Pittom, ej! Čuo sam neko revije. Gde si, Ljubice, čobanice? Daj svima piće. Enter! Mile! Naj mi naljenski. Options? Jel počeo Grimsby? Ohohoho, turio ga derbi! Jel s ove vezano? A vezu ga s Torino. Ljudi, hoćete da vam kažem šta je to futbal, a? Pa ne mogu jednu utakmicu pogledam bez smetnja. Znate šta je futbol? Cijel život mi prođe smetnja. Kad Sunderland protiv Lica vodi sa 2-0 do 87. A onda im ovi za 3 minuta stave 3 komada. Eto, to vam je futbol. E, ne, majke ti, šta je futbol? Pa to kad Lic stavi... Ajde, bre, Burgijane, seri. I jebem ti Brondby, da ti jebem Brondby! 100 godina nisu dali gol, sad su našli. Jesam ti rekao. Fix u Brombiju, fix! Kome si rekao? Nisi odigrao. Zato što nisam tako glup da igram Skandinavce. Danska nije Skandinavija! Pa nego šta je, majke ti? Pa zemlja Beneluksa. Beneluksa!
Benelux, Belgija, Nederland, Niderlanda, to ti je za Holandiju, i Lux, to ti je Luksemburg. Da je onda Danska vam ujebem. Hibrid? Reci, vete. Koji je dan danas? Nedelja, vete. Ne seri da je nedelja. Što? Imaš neke obaveze? Ma jok. Nego sam se bio u nekom tripu da je nešto utorak, sreda, nemam pojma. Nedelja, vete, nedelja. Nedelja. Jedinstveni Iris neće ni doći. Pa da, najbolje da ne dođe. Šta da radi s klošarom koji ima 350 dingera u džepu? Braca, kralj, klošara. Braca, klošar! Gdje si, braci, brate? E, čao, Nebojša. Šone, braće, Šone. Nebojša malo pederski, znaš. Na, čao, Šone. Jao, vidjet će Miri s ovim uronom. Jao, pali, braco, brzinom svetlosti pali. E, sigurno čekaš neku glumicu, a? A vi režiseri gađate glumice, pa to svi znaju. E, brate, ja studiram montažu. Pa jesi ja ga montira! Evo ga. E, sigurno si prska ko zmaja, a? To im je posao, brate. Znaš koga bi ja razvalio, mislim, od ovih mlađih? Karo bi onu malu, kako se zove... Igra bi onom filmu, početak je kraj, a kraj je početak, pa se sve tu kao nešto... E, Šone, brate, stvarno izvini, molim ti. Kapiram, braco, umetničke obaveze. Pa gde ćeš, idiote, gde ćeš, skloni se, bre! Preksineš na izložbi. Ma nekoj izložbi. Znaš onaj osjećaj da je sve u redu kad neko stane pri tebi? Saj Karo, bre, budalo, mrš! Prvo u bioskop, pa posto valjda do grada, ne znam. Pa čućemo se. Ajde, bre, magarčino, ajde, vozi to govno. Pa ne morate tako da žurite, nije ni hitno. Meni je hitno, je. Ba, nekenka, a? Aha! Pa ja vidim nešto si mi poznata, bre. Ideš kod ovog stiliste možda? A? Nije, ja njega stalno vozim, kad bakšiš nije ostavio. Jeli, a, e sad, e ti mi kaži, molim te, šta rade ti stilisti? Ko, šta oni, ono, kao, pun glas stilista, jebote, uopšte ne razumem. Mislim, kao, šta, ti kao nemaš stil, onda odeš kod stiliste, pa onda primiš stil, kao, šta? Crkneš, Minko, bit ćemo najspontaniji par na svetu, braca i ja. Znači, ti kažem ja ko su ti stilisti? Pa to su ti pederi sa zaposlenjem. E, a nemam ja sikno da ti vratim ovo. Ben Prana, Klasičer. Kod ti, gdje ćeš? Molite, žena mi se porađa. O, mati, ti je žena. Jo, čoveče, boli kako je lepa. Brat, sladak, nadrkan, samouveren i ranjiv. Sve u isto vreme. Izgledam kao kreta. Sad će lepo da me odjebe i dode kući. Čoč, on svetli. Zdravo. Znači, to je taj kultni bioskop Voždovac. Da, tu sam, ovaj, tu sam gledao prvi film u životu. Sad je bioskop o tome kult. Ja, čoveče, duhovita manekinka, hej. Šta se ovo dešava? Ma, neka fudbalska utakmica je tu, pa neki ortak iz kraja brani za neki engleski klub, pa su tu. Znala sam. Hvalio se po kraju da privodi manekinku. Semeni, slani, pečeni, spor za zubi, velem za creva. On očekuje da ja zbog nje neću uzeti semenke. Ali braca ne mari za ukus malograđana, braca će uzeti semenke. Semenke svih zemalja, ujedinite se! Hoćeš semenke? Ne, ne jedem ja to. Molim vas, meni 5 čašice semenke. I jednu Coca-Cola light. 50 dinara. A, uu, čoveče, kako me izložila, kako je gotivna, jao. Još ne puštamo. Kako ne puštate, čoveče, pa minut do 7. Predstava je u pola 8. Kako pola 8? Po novinama pišu 7.
I onda gledaj film u novinama. Pa nema veze. Ajmo na piće. Da, mogli bismo da ja nisam klošar. E? Koji blam, čoveče, koji je ovo blam? Braco, šmekeru, glumica, a? Ljubim ruke. Samo se, braco, u ovoj... Jesi karu ti ovo? Aj, brešo mi je. Braco, pozdrav, brate! Pa, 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 pa. Ti si ovde užasno popularan. Hoćeš ti pokažem znamenitosti voždaca? E, u to vreme sam šanirao malo po Firenci i gađao neku matorku, vlasnicu frizerskih salona. E, za kintu? Ne, maco, za klikere. Pa nema džabe ni za babe. E, imao sam 100 somića lira po orgazmu. Siđem ja jedno jutro u frizere dole, listam gazete Dela Sportivo, čujem vrata. E, okrenem se, Batistuta. Gabriel. Svega mi. Ej, a pita ga Brica, Bati, kako ćemo? A on pokaže na mene. Kaže, isto kao ovu momku. Ne seri. Pa ne pomerio se s mesta. E, a Bog zna kako se mi tu upoznamo. Ja reč, on reč. Kekoza. Jao, ljudje, kako sam pičku vozio, bruka, e. Ljubice, daj mi espresso jedan, brzo. I šta vozi Batistuta? Šta misliš, a? Ne znam, Ferrari. Jugo. Ne seri da vozi Jugo. Vidi čovek, pa svega mi. Porodila više taj espresso. E, ali 65A, crni kabrio, ja mu lično dovezu iz Kragujevca. Ne seri. Skroman dečko šalje sve pare Kevin. Ili, je li istina da si mu ulazio u verenicu? Cile. Jesi, jesi, švalerčino, priznaj. Jebote, šta? Pa ne mogu da verujem, jesi normalna, bre, sad će poštova trenerka, bre, šta ti je? Izvini, izvini. Vidiš da je dekoncentrisala zbog kengura. Šta kengura, bre, će kengur da mi kupi trenerku, boli me džok. Pa beži, bre, šta hoćeš, bre? Šta ti hoćeš, bre? Če želje da ubode, šta hoćeš? Ljubice, jel ti javljao kengur? Mislim, dan. E, Cile, dosadan si. A kad je to Ljubica bila sa kengurom? Ostavila ga zbog angule. Teo dečko se ubije. A kengur tad još nije potpisao ugovor. E? A onda sledeće godine gangula pao u Mardelj, a kengur iz Voždovca prešao u Istvić. I tako Ljubica sad vikendom, umesto u London, putuje u Zabelu. Viš kako je Ljubica lepa. Jeli, Ljubice, jeli imaju air conditionere u Zabeli? Evo, ovako. A što? Kako što? Zbog motoraca. Pa ne me sprede prsti na pljugi, razumeš? Celo polugodište smo pljugali ko nenormalno. A ovdje nam bio štek kad zapali baš časa na pljugu. Ovaj palj. Kako ima divno, odvrtno krgave prste. Besiktas poveo. To, Turci. Evo. Bro. Izvoli, Žile. Čekaj, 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 čekaj. Prospi to sad, vidim. Počeli Italijani? Pozdravi mi gangulu! Pozdravit ćeš ga sam! Al za 6 meseci. E, Cile, dobio je vikend. Aha, u samici. Samici, prepunila se kuvaci. Da se deri, počelimo. Ljubice. O, dobar dan. Gde si, brate? Hej, gde si, čero? Kids! Gde si, Šomi? Naslednici! Gospodjo, samo da se javim. Ljubice, jedan sok za gospodju. Ne, ne. Gospodjo, dozvolite, ovo je specijalan dan za sve nas. Please, sit down. Buge, brate, molim te. Praj, ovo mi tajak, je. Ja tebi dam ovo, kapim da je to okej. Hvala ti puno, brate. Otak si. E, a posle pušenja smo jeli ceo kalodont. Majke mi, bili smo u stalnoj prci da nas ne provale motorci. Štekovali smo se na najluđe moguće mesta i pljugali dok se ne svestimo. Višao je soliter tamo. E, to nam je bio glavni štek. Tu smo stajali na krovu, gledali zvezde i pljugali. A ko ste to vi? Avax hibridija. Hibrid. Ko drži ovaj grad?
Ćao, opi, brate. Ovo je poslednje, brate. Daće nam Banja Luka na Veresiju. Da te ne mrzi da skočiš dole? Naravno da me mrzi. Brate, ova mate, Anta, 1-0, brate! Ljudi, kengur će da nosi isti ovakav kačkat. Vidiš, doco, a? Ciletova škola. Tosinovi, Beograd. Nikada i nigde se ne odrečite sve tog parčeta beogradske zemlje. Beograde! Beograde! Za nama i u nama živišti! Provod za 300 kinti, braca, neviđenica. Izvini, je li to neki sat ili... Merač za pritisak. Šta će ti? Znaš šta, previše mi prijaš, možda mi pozli i onda... Kaj viš kako ti ulte kad se približim, mi. Sad je poljubi, braca, sad. Vlasnik ovog ekskluzivnog, ali ipak jedinstvenog merača za pritisak možete postati za neverovatnih 999 dinara. E, si ti žedan? Ne, Iris, ne! E, ja umirem. Ana, prepuno, mesi drogo! Sudar Davida i Golijata! Sudar Davida i Golijata! Veliki, veliki Manchester United! Legendo! Enoga Kengu, brate! Enoga! Dovajnije u drugoj diviziji! Čuvar tradicije! Slovili Bosnijan! Bartez, Neville, Ošea! Igure! Tako, sine! S tri prsta na Anicu im katoličku. Ne, budalo jedno. Englezi nisu katolici. Pa šta su oni? Oni su protestanti. Anglikanske provenijencije. Meni je to isto. Veličanstvena atmosfera na Mansfield Roadu. Iz hiljada grla ori se... E, brate, sedi malo i skuliraj. Danas debituje naše gore list, mladi, neustrašivi div među stativama, neprikosnoveni gospodar 16 terca. I evo ovog trenutka utakmica je počela. Nisi čula za to 12-tera? Ne. To je najveći car, najveći. To je takve filmove treba praviti, one jeftine, a zajedno, razumiješ? Sekvencija brzih rezova, kao spot. Kapiš? I onda... Kadar, kilometar. Ćao, izvolite. Samo imaj srce, imaj srce, Iris, molim te. Čaša vode. Za vas? A ja zaboravim na dijeti da se malo opustim, a? Martini Bianco. Ja neću sad ništa, hvala, kasnije ću. U stvari ne, izvini, molim te, kiselu vodu ćeš mi jedno dati. U stvari ne, izvini, pivo, jedno pivo, malo. Jebala si mi kevu s Martinijem. Istvić pokušava da organizuje napad. Ispunio se za... Putanj! Ulazi, se s desnici! Ajde, pomoći me, sam to jebo! Mrs! Ma da odem u taj Groningen da im jebem kevu od uprave do golema na svima. Jebeš mi, mate, ej! Dobro, izvinite, gospođo, mislim, ali jebi ga. Sinovi! Daj da vidimo taj tiket. A, isto je za ga stavio. Milioneri iz Dortmunda uhvaćeno, mamuz iz Londona uhvaćeno... Šta sam im ja rekao da igraju? Šta si nam ti rekao da igraju? Mam, šta si zajebao? Si ja rekao fiks? Na to te ga hospitalo. Ništa nam ti nisi rekao da odigramo, nemoj da pričaš tu, bez veze. Tomo! A? Lekić! Čekićari iz Londona uhvaćeni. Kurac. Imam kintu, dođi. Pa beži bre, pa mi. Sinovi uhvatili Vestkem na dvojku u Liverpoolu. Stara dama iz Torino uhvaćena na prelaz. Bravo, sinovi. Vučica iz Rima vodi. Pa sinovi, ako Istvić ugazi Manchester, dobri ste 700 mića. Pa pravi porodični tiket. Izvinjam se. Ako Istvić, šta? Ako Istvić ugazi Manchester. Pa šta, pa vreme i taj Manchester da pukne u gostima jednom, šta sad? Šta, šta,
Šta? Pa ja sam igrao Keca na Istriču, čemu je problem? To, brat. Keca na Istrič protiv Manchestera. Pa da, pa? Da londonska sirotinja pobedi crvene đavole. Pa dobro, da se dosta vi normalno. Što da ih ne tu? Pa Manchester nema tim. Ja, ti znaš da li Manchester ima tim. A pouzdani čuvar mreže Bartez, a neumoljivi Van Nistelrooy, a poskos Brian Giggs, Gvozdena Cevanica, Roy Keane i veliki, veliki, the great Sir Alex Ferguson. Domaći teren je domaći teren, plus kengur na golu. Kengur? Kengur nije primio gol 1250 minuta. Da, na Voždovcu. Ovo je Engleska. Pogledajte, sinovi, šta je Engleska. Pun stadion. Pa, tamo je velika nezaposlenost. A ovde kao svi rade, a? Ajde, Burgene, seri. To je velika nacija. Pada kiša, a pun stadion. Ovde prazne tribine, ko da vlada kuga. Sinovi, jeste bili nekad u Londonu? E, pa vodit ću vas. Ako uzmete kintu danas. Ko nije bio na engleskom stadionu, taj ne zna šta je. Engles na prvi stadion, Engles na prvi parking prostor, Engles formira mokri čvor. Neko kod nas, 30.000 ljudi na pišačkom mesta. Zvezda protiv Barcelona, na Marakanu, normalno. To se osjećalo govno do govno, do govneta. Evo, sud je hteo prekinu meč, mislio je bačena gasna bomba. A nije bila bačena gasna bomba. Ne znam, ja ne volim američke filmove. Na koje voliš, Kevati, rumunski? O, zašto sam to rekao? Zašto sam iskompleksirani klošar? Pa ne znam za rumunski, ali američki filmovi su tako predvidljivi. Da, mislim, razumem šta ćeš da kažeš. To, Bannister je, on je daleko od predvidljivog. Mislim, znaš šta je u stvari glavni problem? Moraš da naučiš da praviš razliku između američke, između hollywoodske i njujorske filmske škole. To su dve potpuno različite... Mislim, pa da različite stvari. Šta je ošto lupetam u filmovima kad nema pojma? Ej, izvini, idem samo po kljuge. Okej? Znala sam. Odlazi i neće se vratiti. Stvarno treba samo da ćutim i pokazujem noge. Glupo manekin kad njen glupi personaliti. To. Mile, spremaj pare. Ej, gde si? Kraljice. Dobar dan, Strado. Dobar dan, Bratislave. E, ajde, beži, Bratislave, da. Šao bi još neku kintu. Ma nemam, brate, sve smo dali na kengura. Jebote, nemam kintu, plati vraća. Ne. Ne, bre, nemoj. Ne. A to, kengura, cave. Kako gali kengura, a? Dobro, da ćemo. Ej, Cila, imaš neku kintu na zajem? Šta je, mali? I ti se navuko, a? Ne, bre, ne, nego ribica neka je te fore. A, e, da je za obrazovanje još i da razmislim, ali za ribice... Ne dajem. Doco, vidi ovu intervenciju. Kompatibilno. Evo, da se nosiš u pičku materinu i ti, i pičke, i obrazovanje, i mrš u pizdu materinu. Ajde, gubi se, nemoj me lešiš ovde više, ajde. Ej, život, hvala ti, ovo ti neću zaboraviti nikad, majkim. Da, znam se, ne znam. Kad dogoraš do filma, stavit ćeš mi neki ponić da me karaju u bulju tamo, da me karaju. Ajde, ajde. Poštovani prijatelji fudbala, uzmite ovo, treba će vam čas. Mrš mamicu ti bezobrazno, vidi. Pravi broj. Akse, vidi. Šta? Imam neko sranje u pivu. Napio si se pa tripaš, brate. Keve mi nešto ko buva, lebi gore dole po flaši. Moj teča. Brate. On je našao Miša u pivu. Ne, seri. Pa ga popio? Tužio pivaru. Kaže, naneli ste mi duševni bol, narušili ste mi zdravlje i tužio ih. I, jel dobio? Oladio ih je, bato, za $1,000,000. $1,000,000? E, seri bre. Dobre. Jedno ga tamo na Havajima, ladi jaja, čoveč.
kakav car čovječ. Odlično ubočena lopta. Ajmo. Našao lopta od dama koga napada Lončo. Halo, zemljače, kusur. I, šta kaže žiri? 5-5, 5-6, 5-4. Što se ja ložim da vam drugačije od ostalih marona? Ćao. Čekaj, brate, kako je dobio dolar? Tako, brate, što je to bilo u Americi. E, jebi ga. Ovdje bi dobio kurac od ovce. Nije tačno. S dobrim advokatom i ovdje možeš da prođeš dobro. A otkud meni, brate, pare za dobrog advokata? Pa ne moraš da mu daš pare, čoveče, daš mu procenat. Ej, tužiš Pioru za milion, njemu daš 5%. 5%? Udam kurac 5%. 3% i ćao. Kuda? Kako kuda, pa u bioskop, ali? Otkazana predstava. Kako otkazana? Prodate samo dve karte. Koliko treba karata da se održi projekcija? 7. Dajte mi 5 karata. Može na balkon? Ne može. Zašto? Balkon nije u funkciji. Hvala, vrlo ste ljubazni. I neka kužba. Ma šta zna Rulja, što je dobar film. Alo bre, to nisu vaša mesta. Sala je prazna, čoveče. Mesta su numerisana. Čoveče. A kome smetamo ovde? A šta ako nagrne grupna posjeta? Ili vojska? Nećemo valjda u prvi red. Gde ćeš, bre? Ima, brate. Drži to, bre! Ta, što mu je ružan dres, deco. Gdje mu je kačket? Pa gdje ti je kačket? Izdo si kraje. E, misliš da si neko jaje ako si u Londonu? Da možda je zabavio, šta? Pa 70.000 funti nije zabavio. To nije zabavio, a? More, mamu, ti jebem. Izvinite, gospođo moja. E, ajde malo pripazi na rečnik. Čekaj, bre. Koliko je uzao? Čega? Pa ima 2,5 soma nedeljno, jel? Tako je. Čega? Gospod, funti, čale, funti. Koliko je to u markama jebo? 7 soma, macu, 7 soma. Na 7.000 maraka nedeljno? Da, bre. Krvav je to leba. Nema socijalno. Nema topli obrok, jel tako, gospodine? Pa ljudi, pa za te pare ja bi dao da me jebe ceo stadion, bre. Urgija, to 50.000 ljudi. A, pa imam ja vremena. Nije loše ni ovde. Mislim, drugačije, interesantnije ugao gledanja. Andy Warhol je, recimo, stalno gledao filmove iz prvog reda. Garantovano ima plan da me posle filma vodi na gajbu. Aha, važi. Ali u nekom drugom životu. Žile, ja tvoj tegit Citroen! Jeste. Sa tašim drugim? Jeste, šta hoću? Ništa, kupi ga pauk! Nemoj da... Mali bre! Mocaj levi! Pun! Čekaj, pun! Stani bre, pa stani bre! Pa e, pa samo sam ušao uzim niste bre, šta vam je? Nizi! Pa ne, e, pa genije, pa ja živim od ovoga bre, pa nemoj koji ti je. Od čega ja da živim? Pa dobro, pa ajde, pa reci koliko treba, ajde. Stani, stani! Usej!
Ja znam sebe, ali ne znam tebe. Bravo, a pare! Gdje ti govno? Šta kaže ovaj? Kaže ti da jedeš govno. Znaš šta je prednost ovog bijeskupa? Ne znam. Pa ovdje čovjek ne mora da zakupi celu salu da bi bio sa nekim komu se, mislim. Komu se šta? Pa komu se svi. Komu se svi? Svi. Ja? Da, ja. Vrlo jako veoma ja. Đaš se i ti meni. I đa mi se što si do Hobita. I što smo sami u bioskopu. I sve mi si đa. Živele semenke. Semenke svih zemalja. Ujedinite se. Vodite ljubav, a ne rat. E, a znaš koja je prednost prvog reda? Ne mogu da ti promaknu leteći tanjiri. E, moram ti pitam nešto. Red. Skoro mi, je li istina da te startao Brad Pitt? Kao. Popričali smo na nekom prijemu, neko je to fotografisao, novine objavile i tako. Pazi, čoveč. Brad ga izduo. Braca mužijak. Braca alfa mužijak. Ja, znala sam. Jo, kakav sam seljak. Mada, odavno mi nije prošla ovako strojica uz kičmu. Seljačino! Alfa seljačino! Ajde bre, puštaj taj film! Mesta su numerisana. Jebote, neće valjda kod nas. Nemoj kod nas, molim te, nemoj. Ne! Ruke. Ljubim ruke. Zašto, Boži čoveče, zašto mi to radiš? Mnogo volim ovaj film. Gledao sam ga 7 puta. Lepište, kad će počne? Jedva čekam. A na zelenom tepihu Mansfield Roada Manchester steže obruča. Napad crvenih džavola i... gol! Ređenju kao na traci. Eto šta je periferijsko govedo. Napravi 2 parade i onda primi gol kroz noge. Poštovođama Manchestera i kazda je stigla. Čuti bre! Čuti! Ljubite! Beži bre, pusti me! Šta me boli kura što Mučale je bio ekonom u reprezentaciji? Čekam te u kladionici cijelo danas. Pomoćni sudije je mahao zastavicu. Ostaje 1-0. 1-0. Nije gol. Šta mi, brate, offside? Ovo offside. Ostaje 1-0 za ističa. Žile, nije gol, žile! Protestu se uzalo, duzalo od dana. Stižu za karta. Pomoć Bože! Podatni učitelj iz Lutona. Pomoć Bože! Nemojte da se zajebavamo. Svi izbaci mamicu i jebe Manchester skoro bez obrata. Svima se vidi kartoni i 3-0 za ističa. Mršu pičku mati. Pomoć Bože! E. Možda je ovo embrion od nekog miša. Misliš, mišica abortirala, a? Pa sve je moguće. Šta misliš, koliko bi dobio za ovo kad bih tužio? Ti kad bih tužio? Koga ćeš ti da tužiš, molim? Ti si bre moralni patuljak. Ko ja? Pa što da ih ne tužim, čoveče? Pa ova flaša može život da mi promeni. Ta. Ova. Čuvat ću je na suvom i toplom mestu sve dok se u njoj ne razvije veliki, beli miš. Šta da radim, Igor? Šta da radim? Pitaj nešto. Šta?
Pitaj nešto. Šta? Bilo šta koji je glupi, samo je pitaj nešto. Reci mi, to manekenstvo. Šta? Pa, je li to perspektivno? Mislim, je li ima perspektivu? Da, ali si originalan. Ajde bre, nešto maštovitije, ne o manekenstvu i ne o bivšim frajerima. Kaži mi onaj tip na izložbi. Šta s njim? Pa, je li ti to bivši frajer? Ne, nemoguće, ovo moje usta ne izgovaraju. Nije to bilo ništa ozbiljno. Bravo, brate, ti si stvarno genij. Šta će da? Sad je dosta. Alo bre, magarci, puštajte taj film! Magarčine! Šta se bre dereš bre? Silazi s te stolice, majmune jedan. Daj me čovječe, pusti film, jebate. Pa dođi ti pa ga pusti kad si tako pametan. Kinooperater čovjek vidio da su prodate dve karte i otišao kući. Nije blesav ko ja da... Sedi tu i čekaj! Sad ću da mu jebem kevu. Čovječe, znaš kako smrdi? Ne znam, karta mu ne smrdi. Jel piješ ti rakiju? Rakiju ne pijem. Ali vinjak derem. Je li ovo dovoljno za vinjak? I pusti film, molim te. I ugasi svetla. I daj nam neki drugi red. Aj, završit ćemo nešto. Vreme ide i ljubav odleti kao ptica neka. A sada, Todd Bannister. I osudni dan! Sađana! Sađana! Što? Sađana! Zemljotres. Smetnje na umi lateralu. Ne, bro. Ne znam, dragi zemljaci. Pa mi je šta je ovo sa sikom? Sve u redu. Iri smo gotivi. Oženit ću. Imaćemo 10 osobni stan na Manhattanu. Dobit će Oscar za montažu. Manchester je okupirao 16 ističa. Pa gdje ćeš, bre, idiote jedan! Šta sada radi, mlada Sengur? Vidi od raka. Napusta mrežu, dribla jednog, drugog i divljački nasrta i kanalistruja. Leži na zemlji. Da majku li ti jebe, da ti jebe milosnu majku. Pardon, neću. Dođi, bato, dođi. I evo tebi žuta karta. Do, kengure. Do, bate. Do Srbine, da stara majku, za Srbiju. Ljubice, čobanice, piće za igrače. Vile, šta je? To je cijelo takav gad prema Ljubici, ja? Što ne da bi? Šta? Mrdaj se. Ajde, Ljubice, ajde, pa nismo na sahrani. Ne diraj to. Nemoj, pa male, pa si ti rekao, jemoj. Ko ti kažem, nemoj, jemoj. Koliko puta? A imate li časom, gospodine Smith? Ja neću, hvala ti. Gleda na svoj časovnik i kraj prvog poluvremena. Brate, šta mišljaš, od čega bi više ljudi poginulo? Od zemljotresa ili od vulkana? Ne znam, brate, stvarno nikad nisam o tome razmišljao. Pa ja mislim od zemljotresa. Mada ne bi se ja zajebao, brate, ni s vulkanom. Vulkan možda te skenja za sekundu. Dobro je, brate, reci, skozi dobro. Šta je dobro, brate, šta je dobro? Da, ti ko ti kuć, što mašiš bez veze, evo ti. Dobro, duel, gledaš tekmu.
Što mi, hoćeš da ješ sa mnom da... E, da, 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 uzmi pljuge, brate. Pa da. Pa da. Čekaj, otkud mi paje? Stigli će vapi za našu dragu gošću, Kengar Mother. Jebote, zašto se ovo zove radio kad nikad ne radi? Pa radio. To je prošlo vreme. U sadašnjem vremenu ne radi. Pa dobro, gde ste bre, futbaleri i timovi i to? Aj, dajte neko duvanje malo da se skuvam, molim vas, brate, hoće čuka da mi vikne, kje? Nema, brate. Kriza svuda u svetu, Arapi stisli, nema. E, ajde podigni tu antenu. Ovo, brate, nije pamet. A ovu pomer. Molim vas, ljudi, pa ono, ako uzmem pare večeras, pa doneću vam njivu ovde, kapirac? Brate, ovaj gluv ili lud? Nema, ej, čoveče, nema! Sedi, brate, opusti se, je. Brate, javi se dedi. Pazi da ovo. Brate, šta misliš, ako dobiju, da li se nam daju neku kintu, a? A dobit će kar. Nema, brate, leba bez motike. Posle filma vodi mi na gajbu. Sprovodi mi direktno u sobu. Gaće. Ne mogu da verujem da sam ostavio gaće na sred sobe. Konju, konju, konju! Ništa. Šutiram gaće pod krevet, uvodim iris u carstvo čula. Opuštam ju s Bejlis. Đoku Bejlis! Svetlana ga je popila, pa ne mogu da verujem s kojim sam guskom ja proveo godinu dana! Ugasite svetla. Znači ništa, Bejlis. Odmah na krevet. U pozadini Marvin Gaye. Maženje uz nežni crnački tenor. A onda, ludilo. Raspomomljena iris srlja iz orgazma u orgazam. Komši izlaze na terasi, skandiraju. Udri, braco! Kide, braco! Kako sam mogla da pomislim da je njemu samo do seksa? Braca. Moj brižni vitez. Daj da im još jednom taj tiket. Pa što se kladio na ističu? Pa dobre kvote. Ali Manchester je Manchester. A Kengur nam je ortak, brate. Je li te zvao danas? Kad te zvao posljednji put? Nećete ni zvati. Niste više ista kategorija. Gotovo je. Zaboravi ga. Ko što je on zaboravio vas? E, brate, nije Kengur takav. Ali je život takav. Šta je to? Izaberi. A čekaj, a što bi ti sad kupio taj tiket? To je jače od mene. A ja sam danas onako već dobar. Neće čekat sile uvek da bude tu. Izgledaš ortaka na večeru, ribicu pod ruku. Ne, nema ribicu, brate. A ljubicu? Znači kad sile sve. Vidi što su divni. Imaju bar 50 godina i drže se za ruke. Zar to nije divno? Evo, pogledaj, ono je naš braca. E, vidi Mašu nam. Zdravo. Javim se, Živko, javim se. Ili ih poznaješ? Ma, neki komši izgleda. Ona mu izgleda nova devojka. Kako je lepa, jel da? Mnogo je lepa, ko Anđa. Žile, hajde da idemo da ih pozdravim. Nemoj, molim te. Hajde da im se javim. Hajde da ih pozdravim. Izvini, moram u WC. Gde si pošla? Da se pozdravim. Sve tu. Sedi tu i čuti. Platno, gledaj, gledaj o platno. Šta ćete ovde, bre? Šta ćete ovde? Što niste kod Bata Mileta? Kod Bata Mileta? Pa da gledam futbal. A u bioskopu nismo bili... 20 godina. I sad ste našli doći do bioskopu. Braco. Aj se ti nastidiš? Ne, bre, kjevo, molim.
Molim te, gledaj u platno, molim te. Mama, ovaj film nije za vas, pre ljudi, šta vam je? Jel, da, po čemu to nije za nas? Po tome što ima scena eksplicitnog nasilja i još eksplicitnijeg seksa. Jesi zadovoljni? Idite pre kući, nešto. Idi, molim te. Za njega nije, za nas jeste eksplicitno. Slavka, jesi ti isključila šporet? Valjda jesam. Jel jesi ili valjda jesi? Mislim da jesam. Znači nisi. Da se upoznamo. Ja sam Slaka, bracina mama. Drago mi je, ja sam Miris. Pa si lepa, Ines, kao u onoj pesmi. Braca ni ne priča da ima tako lepu devojku. Pa znate, ja mu nisam... Znaš šta, on je mnogo fin, a i ti si. A samo da ti kažem, on je skoro izašao iz jedne duge vese. Nisam verovala da će tako brzo da nađe. Baš te lepa, Ines. Prijetno. Prelepa Iris ustaje i levim zaobilaznim pasom izlazi iz mog života. A osjetim vam... Jesu! Zašto mi nisi rekao? Zato što ti nisam rekao. Nemoj da ti bude neprijatno. I ja sam izašla iz jedne veze. Ne mogu da verujem! Šta ti još rekla, majke ti? Da sam piški u krevet do 7. godine, ti rekla to? Nemaš razloga da se ljutiš na svoje roditelje. Vodi bre kuće, ako ti se sviđaju. Moja majka se tebi ne bi ni javila. Odlično, super. Ne bi ni otac. Hoćeš da menjamo roditelje? Brzo bi se predomislio. Oni ne govore ni sa kim. Čak ni međusobno. A i kad progovore, bolje da ne progovore. Jebote, kakvi su ovo izlivi beskrajnog poverenja, Iris, šta znači ovo? Pa ne mogu da verim da će Keva da mi smuva ribu. Živela Slavka! Gde ste, padavičari? Gde si, nekretnino? E, ajde pomeri ono tamo antenu, svega ti. Brat, imam bio energiju. Ili imaš ti neko duvanje? Znaš šta, Avakse, dosta sam se otvara, znaš? Brate, ili imaš ili nemaš? Pa nema. Jebu mi Kevove agencije za nekretnine, bre. Šta mene plaćaju? Što je lep život, brate, a? Ma ubiću tebe, jebaću ti mamu! Još 38, 39 minuta strepnje, nade, iščekivanja... Ajmo Istrić! Gde Istrić? Za kengura! Za Srbiju! Svi čuto, brate, vidiš ti je to jaje, vidiš ti je. Nisam, brate, nisam, šta ti je? Kangau, kangau, kangau! Nik šalje upotrebnim centar šutiii! Ništa! Izvio se mladi kengur poput pantera... Gospodjo, može jedno pićence? Može. ...s ovaj mladić najlepše stranice svoje godine... Daj meni. Nadam se da... A pališ mi ono za gangulin vikend, a? A, palim. Ako misliš da te palim. Milion dinara, brate. Večera si mi popio milion dinara. Brate, kako sam mogao to da znam? Izvini. A bolje da si me ubio. Ti si mene večera se ubio, čovječe. E, vidiš šta je brat donao za tebe. Ja hoću ti mamu. Čudijska trojka na čelu sa gospodinom Smitom. Jebote, podredeš te. Oni ne mogu polovinu da pređu, bre. Pola sata, bre, nisu normalni. Pa šta se branite, pičke jedne, bre? U napad, bre, mamu vam jebem, u napad, bre, jebote. I slobodan udarac sa mogu da verujem, bre, majke mi. Samo nekih desetak metara od ulice šestesterca. Ovo ide u gornji desni. E, slušaj, ko vode u gornji desni? Ti ideš u gornji urgentni, si čuo? Mladi kengur namešta živi zid. Ti si lud čovjek. Hoćeš ti da te ludak malo proješi kroz kraj?
jel hoćeš? Pa se ti posle pitaj da sam lud i koji mi je kurac? Alo, men! Take it easy, take it easy. I sjajna, sjajna parada, mladog nema. Ima svoj dan, ova junoša, ovaj princ sa Dunava i Save. Ja moram da vas poljubim. Tri puta. Igra se preseliva na istočnu polovinu. I šta je sada uradio mladi kenguru? Idi bre kenguru u pičku materinu! Kakav danak na iskustvu! Zašto kenguru, brate, zašto? Provokaciju starog lisca Kina i Pljunoga. Jebote, ladno će da mu da crveni karton sad. Ma i treba, jeve mu mater nenormalnu. Izvinite, gospođe, jeste ga vi ovako vaspitali? To iz kuće pon. Ćuti bre više. Gospodin Smit se mašio za džep i... žuta karta! To, Smite, to! Kujec te jubim, to! Dobre, dobre, kengure, ajmo, kengure! Žuti karto. Za pljuvanje samo žuti karto. E, moj sudija! Sad ću da ti jebe mamu. Bez, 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 jebe mamu! Jeba ću ti minu! Bez, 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 uuu, barone, sveže šanirano, a? Pa nije maco, ima deklaraciju. Evo, kako stojiš? Pala neka kinta, a? Pa ne znam. Tvoj broj? Vidjet ćemo. Na kraju. Maco. Prilika, je. Ej, izvini. Jel mogu dobiti mobil? Samo se izvinim, Kevi. Bilo bi u redu, stvarno. Ne, hvala ti. E, mama. Ja sam. Izvini, molim te. Slušaj, skužuje neku pitu. Doći ćemo, da, zajedno. Da. Čekaj, a zašto on u stvari nije htio da me upozna sa roditelj? Hvala ti. E, stvarno sam glupa. Šta je sad? Tada me upoznaje kad hoće da me kresne i onda šutne. Sigurno se okočila od sedenja. Pa da, ja sam se okočio. Ajde bre, film! Kakvi mladi, takvi stari. Daj bre! Od ovog trenutka tražimo nove mlade. Alo, javite se. Sumpore, kaži, brate, ajde, molim ti pomeri tu nogu na drugu stranu. Što? Jer vonja, brate. Pa znaš zašto? Zato što sam ceo dan u cipelama, brate, zato što radim, brate. Razumeš, prvo sam bio u Zemunu, pa sam bio u Medaku, brate, ceo dan u gradskom prevozu, brate. Brate, svaka čast. Samo kaže, pomeri na drugu stranu, ne mogu izdržim. Pa jebi se, znaš? Evo ga, tu je. Zove te deda. Si se bre kurac smiljače. Evo deda, baš sad varim. Vrati joint. Ili brate, a što namestiš dedi antenu, brate, a? Što se smeješ, brate? I ti isto. A što nešto ne radite, vas dvojice, a? Hm? A? Mate po 26 godina, brate, po ceo dan sedite ovdje i serete, bre. Kako, brati čoveče, ne kapiraš da sam ja najrentabilniji kad sam ovdje? Ja isto, brate. Ja nemam prihode, ali nemam ni rashode. Te mi joint, brate. Evo te. Dobra, aj zovemo neke ribe, brate. Koje ribe mi da zove? Šta, evo, zovemo Branku, je. Branka se udala, kreten. Gdje je vrlo zove Brant? 61. i 62. minut utakmice. Ređaju se ataci Manchester Uniteda. Zika, opa, ajmo! Da čujem, ko je živac? Neći igrač. I još? Neći jebač. I još? Neći poznavalac futbola na svetu. Tako je. Ovo živac, šta je, Mile? Ajde, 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 ajde. Evo, 190 za 100, pa ti si dobro prošao. Sljedeći put ću ti nabijem 300 sa 200.
Jebote, Manchester. Sine, Roma, Atalanta, završeno. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Dobro. 27 minute sa... Greška, 27 minuta do kraja. Šta? Ljubite! Vaš pičku, materi, jebe ti! I distribuciju, i zemlju, sve u pičku, materi! Hvala Bogu, sad će film. Biće sve u redu. Držat ćemo se za ruke, ljubit će me. Dopašće se film. Inspirisat će me da i ja napravim sličan. Moj život konačno kreće najbolje. Italijanska, mato! Najstroža kazna! Najstroža kazna! Aj, kengure, kengursku ti sosu jebem! Ajde, ljudi, brani ga, kada kaži? Brani ga, moj kurac ga brani! I lopti prilazi neumoljivi Paul Scholes. Rutinirano namešta loptu Tajac na Nashville Broadu. Paul Scholes i kengur oči u oči. Napetost dostiže vrhunac. Kako bre, jedan kad je obranio? Kako bre, ljudi, šta je bre ovo, ljudi? Kakva greška! Kuku ocu, kuku majci! Kegur je sa loptom u rukama prešao gol liniju. Kakav danak mi ispust! Gospođo, je vam neko rekao da ste rodili idiota? Ma jedi gol na puši kurac. Kakav danak mi ispust! Predstava je otkazana, nestalo struje. Pođite sa mnom. Ajmo. Jebem vam. Mater, da vam jebem mater. Svima. Šta radiš to? Jebem! Mater! Prvi put u životu izvodim devojku vaš jebeni bioskop! I vi sve jebeno usirete! Zato šta ti je? Šta mi je? Šta mi je, bre? Je vam krivo što sam se zaljubio? Je vam krivo? Učenjali ste mi najljepši dan u životu! Čupo moj! Evo vam vaše numerisano sedište! Pa se jebite s njim! I sad ću da ti jebim! Ja zbog tebe, kengura, da propuštam majku li ti jebem za tu jebem! Vidi. Joj, oči, jebem ti! Ne vidim ništa, oči, joj! Ja, ubiše čoveka! Blam. Braca, kralj, blamo. Evo kako se bilo dobro da dođe struja. Gde me zgazi ovaj tramvaj. Ma idemo kod njega.
Kresnut ćemo se. Na prvom sudaru. Naravno. Seks na prvi pogled. Baš zato što nam to nije najbitnija stvar. Stani. Ili te boli? Nek sam ću. Ovim sam isprskala. Da se dolazi. Ej, izvim, ono sam sumio. Kako se pičko ispo bioskopu, ajde sad stisni muda, priti da idete kod tebe. Što smo rekli, braca ima muda, braca je car! Ne mogu da verujem šta mi se dešava, ne mogu da verujem! Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem! Imam pileće grudi. Nemam dlake. Ali zato imam mladeže. Hiljade prokletih mladeža. Ne smem da se sunčam za mori, onako nemam love, a inače imati s kim, jer će me prelepa iris šutnuti. Leteo ti s nekim od tih jebenih manekena. Imam stomak. Imam 27 godina. Ne radim. Živim s roditeljima i ne vidim da će se to išta promeniti u narednih 50 godina. Gde ti je košulj? Molim? Ej, znaš šta? Baš me briga da mi je košulj. Ja sam jedan beskorisni društveni parazit. Jebe mi se za košulju. Ja sam Vaška. Ja sad idem lepo u svoj vašljivi svet. Da živim svoj vašljivi život. I da crknem i da me lepo sahrane na groblju Vaški. Eto. Jel tebi dobro? Ne. Nije mi dobro. Kakva drama? U Mile, što ti smrdi to? Ruski vojni agregat, novo si vis. Ovo ni Hitchcock ne bi režirao. Još 5 minuta plus zaostalno vreme, ej. E se sećate kad je Liz prokušao... Ne seri, molim te, ne seri! Pretvorio se uplašeno pile u brat, te čekaj se. A, pripazi mi na dela, molim. Ljubice, sipaj mi još jedan. Zaslužio je Manchester i više od izjednačenja. I out za Istvić, Jackson trči po desnu pilu i go! Pojim ti! Brate, ne brini, ništa, sve u redu. Šta je, brate, ja si vidio kako moram je ti... Tebi hladno? Nije. Zašto sam rekao da mi nije hladno? Kako glupo pitanje. Pa naravno da mu je hladno. Hiljade planova, hiljade lepih planova i sve se raspalo kao jebote. Ja sam startao prokletu Naomi Campbell, ne mogu da verim, klošari Naomi. Novo naziv za neki film, klošari Naomi. Prva scena, 60-godišnji brat živi sa 100-godišnjim roditeljima, reze. Jedom na cevčice. Na TV-u Brad Pitt uzima Oscar i strčava uplakana Iris. Ljube se dok se ja raspadam u duplu ekspoziciji, Oscar u njenim rukama, krupno rez na motornom testeru, rez braca, nasrećen na nemoćni roditelji, motornom testeru, muzika, sira, tuš. Jebote. Šta pričam ja, ovo jebote, hiljade nekontrolisanih misli. Jebim nervni slom. Nema više vremena. Nema više vremena za bilo što... Jebo me konj, da me jebo konj, ako ikad više uđem u kladionicu. Škripi u odbrani i je Fortuna okrenula leđa. Nadi Zoran Punović... Gde ste, klinci? Jadam bula. Gospodo! Gde ste, ljudi, šta ima? Ako igraj! Maš u pičku materinu, bre! Dobro je, bre, živoš, dobro je. Ne može se tako u hramu Bubamare. Ne može se tako pod zastavom gordog Albiona. I kako Briti kažu, God save the kangaroo. Neka Bog sačuva kravicu od ovakvog futbala. Korita vrata ti ne bi polomio i ruke i noge sad, bre, si čuo? Dragane! Angula, brate! Angula! Dragane! Kako, brate? Dobre. A? Gangula. Jeli, on je cijel. Ne znam, brate, sad je bio tu, jel? Gangule, care! Decile! Nemoj, Dragane. Ajmo. Miševi, gde je Cile?
Da te ovo steže, bre. Hoće nekad nešto da se desi. Idi po pivo, možda ti se usput nešto desi. Šta vi imate lovo, a? Daći ti Banja Luka na Veresiju. Što meni, brate, daći tebi, brate. E, ja, brate, moram da namestim antenu. E, da. Halo? Šta je ovo? Šta je dobro, Vute? Ajmo po pivo, mene uradila na žeć. Ajmo. Nosi se, Jagger. Vraci na ribu, ljudi! Tišina. Hvala. Gangula, brate. Tomislav. Stiže. Gangula, ca je? E, ovo je, gledamo Gangula. Tekmu. Gangula, imaju još samo dva minuta do kraja, majke. Čuti. Vidiš kako je bre krize na Bliskom istoku. Ja moram da idem. Gde si ti boš? Sok da odnesem. Ne ti. Gde je cilj? Ne znam, Dragane, života mi. Gango, molim ti, jebo ti, samo još minut. Ti bre, normalno? Što nas ne pustiš da gledamo, bre? Jel čuješ što ti kažem? Što nas ne pustiš da gledamo, bre? Gospodžo, napustite objekat. Ja da napustim objekat? E, baš neću. Dragane, Dragane. Rado. Pusti me, bre! Molim. Gangula, brate. Dragane, molim. Pa sve je okej. Okay. Nemoj, molim. Ovo je Kengurova mama. Molim te, nemoj, molim te, prekin. Šta mi, brate? Alo, bre, Indijana, bre, ču se ti kažem. Šta mi, brate, 2-1! Udobili smo, brate! Gde si ti, Cikotiću? Gangula, brate, ubi me, jebi me, radi što hoćeš. I pravda! Ajde, Gangula, navodi me, navodi me! Raduje se, mladi! Zoran Paunović, Kengur! Nova zvezda na fudbalskom nebu! Novi bog među stativama! Našim lepom zadojen sin Srbije, priz Dunava i Save! Kamale! This is the big win for our team, and this street never walk alone. I would like to, jebi, htio bih da posvetim ovu pobedu mom pokojnom Čalić i Majić. Kevo! A šta mi ja, vate?
I naravno Ljubici. Ljubice! Ispić! Nemo okolo! Ljubice! I evo, napokon, veselo uspostavljena. I crep za čep, čep za crep. Sad, znači s jedne strane stoji tiket, a s druge strane stoji 500 evrića. I ja ono, povučem kintu. Što si uradio? Čudo. Sad treba da se desi neko čudo, pa da je nju smuo. Banja Luka ne radi nedeljom uveče, pa smo morali idemo kod ovog što nam nikad ne da na veresu. Je, ali nam je dao večeras, brate. Šta ti je, bre? Vidio sam leteći tanjir. Gde? Odleteo. Edo jaj, kakav trip, brate. Ti čuješ mene što ja tebi govorim, čoveče, ej? Video sam leteći tanjir, video sam ga! Brate, li tebe radi ove utro? Jeli, brate Avakse, kako ti sve to vidiš, a? Ti si video kad je Prašak ubijen, kad je ludi Žek skočio kroz prozor, kad je Duj zasede uvatio hemičarku za bulju, kad je Banja Luki goreo Mercedes. I kad je Mira pušila ganguli u kolima. Da, brate, i to. Jeli, kako ti to uvek sve vidiš, a mi nikad ne? Brate, to je vaš problem. Ja znam da sam vidio leteći tanjir. Kako izgleda? Brate, to je plavičast. I kad se okrene ovako, nestane. Ono je seri da nestaje. Duvi ga, sumpere. A obre, čovječe, si normalan, bre. Vidi koliki je Beograd. Ti si kao jedini video leteći tanjir, ti to nešto govori? Da. Šta? Da sam video jebeni leteći tanjir. Što lažeš, bre? Ti si, bre, slepac. Čale, jesi ti video? Jok, nego si ti. Šta si video? Tajna, sine, vojna tajna. Čale, može pivo, brate? Može, ako je na brzinu. Uvede, brate. Bio pa pošle. Ja se stvarno ne ljudiš? Ma ne, brate, okej. Evo, vidi, brate. 500 evrića. Jebi ga. Jebi ga. Jebi ga. Znam čoveče da Avaks vidi svašta, ali on je video. Što što ti govorim, video je. Daj, ma nismo varili majke. Šta misliš, je bilo unutra vanzemaljaca? Ne znam. Rusi su prve rakete stavili Kerov. I sere, a što Kučići? Šta misliš da je on vario? Pa brat, ako se nešto desi, bolje da pogine Kjer nego pogine Čov. Misliš da je unutra bilo svemirsko kuće? Kuće. Dobro, dobro. Jebote, koji trip. Slušaj, još minuti, bit ćemo bogati. Sumpure, a? Kako ćemo da budemo bogati? Si vidio leteći tanjir? Znači, bit ćeš slavan. Ako budeš slavan, bit ćeš bogat. To je sve povezano, kapiraš? Jo! Opušteno, opušteno. Čudna noć u našem gradu, zemljotres, nestanak struje, smetnje na vezama. A evo, sada nam se javljaju očevici neobičnih pojava na nebu. Da, da, evo ga, evo ga, brate. Hoćete li nam se predstaviti? Sreten Žujkić, penzioner. Dragi sugrađani, naš slušalac, penzioner, bio je svedok neobičnih dešavanja na nebu. Hoćete li nam reći što ste tačno videli? A, ne, to je bila neka plavičasta magma, nešto, to je tako se, to se kretalo i onda odjednom nestalo. Gde? Mislim da je otišlo u pravcu Grocke. Da vas pitam, da li je to što ste videli u vezi sa zemljotresom i nestankom struje?
A da ja vas pitam, šta je sa 500 miliona neprijavljenih Kineza? A? Ćutimo? Ćutimo! Neprijavljeni Kinezi, 500 miliona, oni kopaju tunele, kopaju rupe. Do Moskve, do Pariza, do Londona, Čale. Do Vašingtona. Svetska globalizacija vodi specifičan rat protiv cele planete. I čekaj, čekaj. Čale je definitivno nekim težim drogama. Ko je srušio Berlinski zid? Ko je izvršio privatizaciju u Slovačkoj? I gde je Isusova ruka? Ja pozivam sve napredno čovečanstvo da shvati da nema trećeg svjetskog rata. Nema ga, nije bilo ni drugog svjetskog rata. Jeste li tu? Celo čovečanstvo spava. Čale, Čale, Čale. Javite se, Žujkiću. Mršu pičku materiju, bre! Šta ti je? Šta šta mi je? Treba si samo da potvrži da si vidio leteći tanjir! Pa vidio sam. Pa što nisi rekao? Ja mislim da sam rekao. Pa jebi se, bre! Da li će Vera Matić ikada patiti učenje koaksijalnog kabla? Znate šta? Bolje da džingliramo. Nosite se vi lepo u kurac. Ovce, vi zaslužujete globalizaciju i ozonske rupe. Spavajte. Normalno, bratka, se prekinula, bratka. Ti si lud! Budala nenormalna! Veli, veli, ja nemam nerva za ovo. Ja sam izgubio 3 tone živaca i danas ću da... Šta je meni, čovječe, što se ja tripujem kao ludak? Ja vam je tu pored mene, gotirim, sve je okej. Da ćemo lepo da sustavimo taksi, odemo kod mene kući i pustimo Marvin Gaye-a i to je to, čovječe, to je to. Gde su mi pare? Gde su mi proklete pare? Ne mogu da verem, dao sam ih prokletom ćelovom za prokleti vinjak. Ne mogu da verem, ćelo mi je upropastio život. E, jel tebi trebaju pare? Ne trebaju mi pare. Ja se ne prodajem za pare. Ja sam umetnik i jebe mi se za pare! Jebe mi se za vas i vašu jebenu modu, jebe mi se za vaše liftinge, stylinge, peelinge i kenja mi se od vaših dijeta, bukova, lukova, backstage-eva. Muka mi od vas i vaših sranja u vezi s modom. Muka mi od te glupih televizija, te glupe voditeljke po ceo dan kenjaju o modi i o tako nekim projektima. Kenja mi se od projekata! Kenja mi se! Boli mi uvo gde ste bili. Gde ćete imati sledeću reviju? Ko se pobrinuo za vaš izgled? Boli mi uvo, bre! Ja neću da izigram kretena da bi zaradio pare! Jebite se, manekeni! Jebite se! Ne mogu da verujem šta sam rekao. Izvini, ja stvarno ne znam šta ti kažem. Ne moraš stvarno ništa više da mi kažeš. Alo, Tarzane, ulaziš ili ne ulaziš? Ne ulazi. E, mnogo ti hvala što si došla, znaš. Nema na čemu, došla sam zbog posla. Znam, znam. Znaš da onih 50 evra što treba da ti vratim? Imaću ove, do kraja ove nedelje, mislim, u principu, sigurno. U principu, jebik. Jebete, kako me samo jebete. Em je prekovremeno. Em je ovaj, pripizdi mi ovde. Brate, jesi ti negdje iz centra? E, glavo, njaj skloni se odlati, majko. Ajmo tu tonsku probu. A evo. Čenice, samo ono što si vidio, brate, bit ćeš prvi Srbin koji vidio leteći tanjer, brate, bit ćeš slava. Poštovni gledalci, evo nas na jednom voždovačkom soliteru. Kako neće da bude slavan, bre? Daj mi broj od ove ribe, molim. Dobro, dobit ćeš, brate. Pa kako, pa svi hoćemo da budemo slavni, čovječe. A neću. A hoćeš kinto, brate? Hoću. E pa nema kinta bez slaje, brate, to je sve povezano, brate. Ne čuješ? A Banja Luka? Da, brate, ali on ceo dan muljam nevedno meso, brate, i smrdi na čumur. Hoćeš smrdiš na čumur, brate, a? Neću ni to. E! Poštovani gledalci, evo nas na jednom voždovačkom soliteru. Saša, hoće li to? Evo, Makili, evo, još minut. Izvini, koliko to ima vati? E, Makili, aj skloni mi ovo budalo odavde, razbiti se do majke. E, nemoj, molim te. Stvarno. Da, brate, koji ti kurac, a? Koji ti kurac, brate, a? Razumeš ti, brate, da ja nešto neću. Šta nećeš?
Neću da se blamiram. Kako bre blamiranje, brate? Zaradimo lovu, postanemo popularni, bre. Zaradit ćemo kurac sumpore. Brate, nekom, ja ne znam kome, ne znam zašto, ne odgovara da se zna da ti električni tanjiri postoje. Brate, oni će glupom narodu da poture priču kako su to neke loptaste munje, meteorološki baloni, tako neka sranja. Ali mene ne mogu da lože, brate. Ja znam šta sam video. Pa ti nisi normalan, bre! Brate, jel ti uplaćaju socijal? Hoćemo li? Hoćemo, brate, dođi vam. Šta daš izjavu, brate? Po čemu? Mom džoki, brate, letići na tanjeru. A Avax? Jel hoćeš ili nećeš? Brate, ja ništa nisam video. Gde je Lucina, brate, a? Udari ga, brate. E, Cova, si kao? Jeste li uzeli kintu? Onako. Malo jesmo, malo nismo. Sjebeks, brate. Sjebeks. Znaš... Znaš što ne osjećaj kad... Dovolj se. Idem kući, Keva mi zgužavala neku pitu. Šta ćeš posao? Nemam pojma, verovatno ću se obesim. Ajde, dođi posle toga na krov. Baš se sjebao zbog one ribe. Šta bi ja, brate, dao da se sjebim zbog neke ribe? Poštovani gledaoci, evo nas na jednom voždovačkom soliteru, sa koga se pruža prekrasan pogled na suncem okupan Beograd. Naravno, kada nije noć. Sa nama je naš mladi sugrađanin Aleksandar Kovačević. Sumpor, brate, sumpor. Saša, dakle, šta ste tačno videli? Meni je još jako teško da, kako vam kažem, to je jedan bio izuzetan događaj. Ovo je veliki dan za čovečanstvo. Fizičari, astronomi, filozofi nisu u pravu. Život van zemlje postoji. Ja sam video leteći tanjir. Mi smo sedeli ovde i duvali. Duvanili smo cigarete. Gde ste tačno sedeli? Evo, ćete da. Evo, izvolite. Evo, ja sam ovde sedeo. I... Ajde, pali. Ja sam, izvolite, ovde sedeo i onda sam ja pogledao u nebo i video sam jednu plavičastu svetlost. Znate, koja je kao neka magma ovako se okretala. E, Globanjo, ja nemoj da mi kažeš da je kablo. Staj, bre, pika! Staj, da li ćeš ti ovde da mi se širiš, a? To ti je, brate, vojne. Ovde si došao u kraj da mi se... Nemoj, ja ti ovde! Pa što si došao? Što me jebeš, brate? Što me jebeš, bre? Pa puši ga, ti supore, znaš? Pređaju nam kraja, a ti tu sereš, baronišaš, pokinjam ti se na tvoje leteće tanjire, znaš? Znaš šta? Znaš šta? Jesi stvarno, ona, ne možemo sa seljacima, ona. Jel možemo? Možemo. Dakle, taj plavičasti objekat, on je i svetleo na nebu. Izgledao kao nekakav luna park. I bilo je puno zvukova i to je sve izgledalo kao nekakva nebeska simfonija. Reč je dakle o inteligentnim stvorenjima. Kako da ne, oni su daleko ispred nas. Naročito u tim, kako bih rekao, audio-vizuelnim vibracijama. Ja mislim da su oni ipak nešto hteli da nam kažu. Šta? Da smo mi ovde, a oni tamo. I zašto ne bismo pružili jedni drugima ruke prijateljstva? Pako i opremu. Zašto? Pa ne, mislim. Ja sam to vidio stvarno. 5, 9, 2. Prekinemo program zbog najnovije informacije. Dobijemo na desetine poziva od slušalaca iz okoline Kosmaja. Kažu da se nepoznati letići objekat pojavio iznad Sopota. Ali ne možemo da uspostavimo vezu sa našim reporterima... Jebote, nećemo vade na taj Kosmaj, sada idemo. Dajte kabel ovam. Evo, brate, evo. Jesu, pore.
Pobeći si mi broj od ove... Znaš šta? Ono... Kao? Hm? Čivava! Reci mi, hoće ova slađana ikada se dozove? Javi se, slađo! Zbog najnovije informacije, vojska je blokirala put ka Kosmaju. Naš malerozni reporter Radovan ponovo je na licu mesta, u srcu planine Kosmaju. Niste valjda uzeli kintu! Ne treba, bre, nama puno kinte. Šta nam treba? Nemamo za pivo, za pljuge i da izvedemo ribicu. Prošao jedan, pa ti nemaš ribicu. Pa nemam ribicu, brate, ali zato imam normalan pritisak. Evo ti, 120-80, brate, pogled, tačno. Sedim bre sa ortacima na krovu, zajebam se, boli me uvo za sve. Ba to. Živo, brate. E, avak si video leteći tanjir. Brate! Šta si video? Leteći tanjir. Paj, što zvati? Ne. Pa kad, brate? Gde? Vas dvojica ste me rano danas popišali odavde. Čoveče, uzeli smo pivo, nismo uzeli pljuge. To mi je od moje keve. Jedite, bro, ljudi, šta vam? Pita. Evo ti, razmišljam nešto. Ortaci smo iz kraja, znamo se cijel život. Šta vi stvarno znate o meni? Ha? Iskuliraj, brate, popi pivo, eto. Dobro. Može i tako. Može i tako. Nema, bre, slađane, bre! Nema je! I ne zove je više! Jesi ispratio drugare? Pršu, pičku, mater! Pozdravi na maki. I ti isti! Ostavite mi merače! Braco, šta je bilo, brate? Ajde, dođi vam. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je, sam ja nešto krio, brate? Jesi. A? Jesi ja nešto zasro? Jesi ti, brate, zasro, ja sam zasro i... Šta je bilo? Teško mi je da ja... Co ve? Co je? E, a Alex vidu veteći tanje. Ne, se stvarno jebate. Ej! Probaj s ovim, brate. Bolje će te čuje. Halo. Kako znaš se? Ne, nije mi hladno obuko. Ovo, htio sam te pitati, pa ćeš sa mnom u bioskopu čaras. Ne, u neki drugi. Svesno, brate! Branka!
Brate, znao sam da si peder, bre. Nisam, brate, što? Pa kakav Dušan onda? To mi je ortak iz vrtića. Mnogo sam ga gotivio i onda se on ucelio. Nikad se više nismo vidjeli. Šte smiješ te? E, živio ti meni, brate, još 100 godina. Slavice! Daj sad, aj zovemo neke ribe. Dragana! Šta je? Ekipa ne nosi prangije, pa bez veze ble. Sve za malo pivču gdje snoše i dim žeje. Riku sve, a život delje na krovu. Kad popušite ovu, vi rolite vuksnu rovu. Treći prdač u virin slabo ide u lovu. Nema lovu, a nije vičo život isko zovu. Sve je kao dine, cirka voc nego zovu. Na torci ga miraju, pa ima noćnu moru. Sava tu je bunu sa Fashion TV i ja. Nije odgledao posljednju epizodu City-a. Ortaci naduvani ble, pa gledaju i ti-a. A prangije ne nose, pa ih ne juririja. Dobro im je to kad izmere malo pritisak. Jedan viče, imam plan, drugi viče, vidi sad. Na terenu situacija čupava, Bože spasi kraljicu od ovakvog futbala. I kad ništa ne valja, tu je partija nova. Izaberi šta ćeš, piket ili lova. Na ti žabnem ako uzmeš, karu ćeš da klopaš. I kad prsneš mozgom, upišaj se za krova. Kad je bolji popsište ili gajba kretiče. Sina mlada Atile, il navučeni na krep. Kad je bolje buks na dve ili dve sisatije. Ako možeš sve što ne, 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 nešto za vole, ha! Barave su na potezu ponovo, sve su ludo, a rekao sam ne šetaju olovo. Ovako bi u filmu neku menjačicu solidno uradili i bune bi se lepile. I gotovo! Tu je stari sponsor što iz govana vadi. Fino brote i šulja, nurdoge što su bradi. Nemam kjetu na zajom, ali ide nešto radi. Kupi sebi da imam ili nedelje se razgradi. Brote što ti smrde noge, kupaj se u kari, vidi dole onu harabu. Što vodi se u vadi? Nemaš ti za toko, idi uzbi pa se srami, ne znaš ni šta da mi kažeš. Važi, čuje tamo da nas to neko zove. Hoće da nam daju za premije rukove. Ne znam da li ću moći, moram da zabaram kote. Ko što Hadžimano zabara sljedeće note.